Pozdrav ljudi, evo od jutros mi zvoni telefon, ja sam bila budna do tri noćas, samo da kažem, izvinite svi oni kojima nisam mogla da se javim, hvala vam na toliko velikoj podršci, znači i poruke i danas ljudi sa kojima sam se čula, znači povodom onog lajva koji je bio sinoć, znači ja sam tako nešto i očekivala, iskreno da vam kažem, znači jednostavno mene proganjaju već 6 mjeseci ti negativni ljudi, šalju mi razne poruke, preteće na e-mail, šalju mi poruke i na mobilni, tako da jednostavno to su ljudi koji se samo bave time. To je ono što vi koji me pratite od početka, koji ste uz mene, znate i hvala vam na tolikoj podršci. Hvala vam što ste uz mene i što mi pomažete da preživim. Znači, koji me razumete, videli ste sinoć, znači da se ja jednostavno ne bavim tim stvarima, da nisam ni jednom momentu nikoga vređala, a ja sam dobila tolike uvrede, znači, što se tiče Branislava i Pavla, oni su meni obećali da mene niko neće dirati i da će oni blokirati, te ljude koji se tako izražavaju, međutim, koliko sam ja videla, znači tamo su pljuštali ti negativni komentari sa uvredama, znači gde mene nazivaju i ludom i ne znam ni ja samoživom, ne znam šta sam još pročitala, i nekih ima gomila tih komentara negativnih. Znači, uključila se i ta dotična Zora koja je kao bila pristojna da bi posle krenula da napada i naziva ljude koji su mene branili različitim pogrdnim imenima. Tako da, eto, vidite da ja nisam taj tip čoveka, da nekoga vređam, da nekoga diram. Znači, nikoga ne diram, ja gledam svoja posla i jednostavno, kod mene je sve na otvoreno. Ono što hoću da kažem, znači, ono što meni Branislav rekao jeste da treba da ja dokažem, znači da će se dokazati ako sam ja u pravu, i to ja nemam šta kome da dokazujem, kod mene je sve na otvoreno kako jeste, tako je, šta sam rekla, rekla sam, šta sam uradila i šta nisam uradila, to je tako. Činjenica da ja, zahvaljujući svima vama koji ste mi pomagali, živim već 6 mjeseci. Ja ne živim u luksuzu, kao što možete da vidite. Znači, živim bez vode više od godinu i po dana, znači od 11. augusta 2021. godine. Znači, i zaista mi je potrebna pomoć. Znači, da mi nije potrebna pomoć, ja tu pomoć ne bi tražila. A kao što znate, znači, ono što se desilo sve, znači ja sam i drugim ljudima, i pored toga što nemam pomagala, znači kao što je Sanja, kao što je Vera, znači i kome god mogu da pomognem, neću ga ostaviti, takva sam. Znači, koliko ja imam, imaće i ta osoba pored mene. Ja sam takva, tako sam vaspitana, mene je moja majka tako vaspitala, možda se to nekome ne sviđa, ali ja jednostavno nikoga ne vređam, nikoga ne diram, gledam svoja posla. A neki drugi ljudi, znači, gledaju da preko mene dođu do gledanosti, da dođu do nekih poena na YouTube-u, da se na neki način iskažu i da se dokažu, ali sve to kroz jedan jako ružan način. Znači, sa tim negativnim stavovima, sa osudama, sa vređanjima, sa svim tim, moram da kažem, znači, to je bolesno. Znači, ja kada sam shvatila, to je, ponovit ću hiljaditi put, da sa mnom nešto nije u redu, ja sam otišla kod psihijatra. Eto, molim te sve ljude, imate na raznim mestima da birate psihijatrijsku pomoć. Znači, ovo upućujem tim negativnim ljudima koji misle da sve znaju, koji misle da znaju da mogu da žive moj život umjesto mene, i koji misle da mogu da meni govore šta da ja radim, kako da budem. Evo, ja njima isto mogu da kažem na jedan jako lep način. Postoje psihijatri, postoje ustanove. Znači, obratite se za pomoć. Probajte da stanete ispred ogledala i da kažete sve to što ste rekli meni, da kažete sebi.
kako bi se vi osjećali? Znači, ja, hvala Bogu, pijem svoju terapiju, pijem lekove i nikoga ne diram. I jednostavno, takav je svet danas, takvi su ljudi danas, većina su neobrazovani, nekulturni, znači i neiživljeni. Nisu imali svojih 5 minuta u životu i onda preko nečije grbače, to jest preko moje grbače, pokušavaju da dođu do nečega. Tako da, eto, to sam htjela da kažem. Branislav i Pavle, molim vas, znači, da izbrišete taj live. Ja ne želim više da učestvujem u tome. Hvala vam na podršci, ali od sad pa nadalje, znači, ja mislim da to nije u redu. Tako da, evo, javno sam to rekla, znači, jedno obećanje, znači, meni koje je rečeno da ću ja biti sigurna tu, ja tu se nisam osjetila sigurnom i ja ne želim da moje lice, moje reči, znači, budu na vašem kanalu i ne želim, znači, da mene niko više napada. Ja želim da imam svoj duševni mir i ostajem pri tome. Tako da, molim vas da obrišete taj live, a ako hoće od tih ljudi neki da prave live sa vama, slobodno pravite sa njima live, ali jednostavno ja ne želim da učestvujem u tome, zato što smatram da to nije u redu. A želim da se zahvalim svim ljudima koji su mi do sada pomogli, koji mi pomažu, znači, koji mi pomažu da preživim, koji su me upoznali, koji su me zvali, oni čak koji su došli do mene, znači, hvala im puno, znači, to su ljudi koji nisu htjeli da se pokažu ni u snimanju, nisu htjeli da izađu u javnost, da kažem, nego su mi nesebično pružili pomoć, znači, da ja opstanem i da mogu da živim i da mogu da preživim i pomogli su mi. Kako da kažem, hvala vam na svemu, hvala vam što ste u tolikom broju uz mene, što me razumete, što me podržavate, hvala vam na lepim savjetima, na prijatnim razgovorima, znači, stvarno vam puno hvala. I oni koji nisu donirali, koji nemaju, koji su me zvali, znaci podrške koji stvarno, znači, vrede, ja uvek svakoga saslušam i imam vremena za svakoga koje normalan, jeli, i ko normalno sa mnom želi da razgovara, a što se tiče tih ljudi koji su me napali, nikad se niko od njih nije usudio da me pozove telefonom da nešto kaže, zato što bi verovatno to prijavila policiji, znači, da me napadaju i sve to. Ja, naravno, sve te e-mailove koje sam ja dobila čuvam. Znači, za jedan lepi dan kad ja budem izašla iz ove situacije u kojoj jesam i planiram najverovatnije da podnesem tužbu protiv tih ljudi. I to jednostavno svako ko je mene na neki način uvredio, to sve tamo piše, zapisano, sve je dokumentovano. Ne dokumentujem samo ja, znači, dokumentuju i ljudi koji me podržavaju. Ja imam jako veliku podršku, a to sad što se neki ljudi nisu pojavili sinoć u live-u, pojavili su se jutros. Znači, pojavili su se jutros kad su me zvali, kada su mi poslali poruke, podrške i svega. Znači, tako da, neki ljudi ne gledaju moje live-ove, gledaju samo moj dnevni video, jer mi je kasno, u 10 sati uveče počinjem live. Tako da, jednostavno, eto, tako je. Tako stoje stvari. Tako da, ljudi, hvala vam na podršci. Svi oni koji žele da mi pomognu, molim vas, znači, ko može da mi pomogne finansijski, znači, možete donirati kanalu ispod svakog mog videa. Ispod svakog mog videa imate moje podatke. Hvala vam puno, hvala vam na podršci i hvala vam što mi pomožete da preživim. A evo sad malo da vidite Lea, kako Lea uživa. On je spavao sinoć u svojoj kućici. Jel hoćeš da se maziš? Jel hoćeš da se maziš? Hoće da se ćeska. On hoće da se ćeska. Ćesko jedan. Ćesko jedan blesavi. Pa ti si jedan blesavi. Uskoro će doći majstor, ja se nadam. Moja drugarica treba da skupi novac.
da pokrpim ove rupe sa ovom ogradom što smo dobili. Poslala sam joj video ove kućice, ona se oduševila i zahvalila vam se svima. Znači, Marku i Jani koji su pomogli da Leo dobije kućicu. Znači, Marku koji je donirao kućicu, moja drugarica se zahvaljuje. I Jani koja je donirala novac, znači da se kućica dopremi do Beograda iz Mrčajevca. Tako da, eto, Leo je sad srećan, pa vidite ga kako se smirio. Šapa? Šapa? Daj šapu. Daj šapu. On je dobar pas. On je jedan dobar pas. Jel' tako? Hoćeš da se ceskaš? Pa ajde, ajde, ceskaj se, ceskaj se, ceskaj se, ceskaj se. Jao, što se ceskam. Ceska se sa mnom, celo jutro se ceska. Samo bi da se ceska. Vidite kako se izvalio. I voli da se ceska po tibi. Jao, jao, jao. I kako je to lepo. Kako je to lepo. Kako je to lepo. Vidite vi to kako on mene gricka. Gricka me. Gricka me. Mora da mu kupimo jednu kosku. Njemu moja drugarica kupuje i keksiće i sve. Ali nikako da mu uzme jednu kosku. Ja sam mu bila kad sam bila u Grodskoj. Kupila sam mu jednu kosku za 300 dinara. I on je tu kosku uzeo i ta koska je nestala, više nikad nisam videla. Znači, on je, da li je zakupao, da li je pojeo, šta je uradio, nemam pojma. Gdje si? Gdje si, lepi? A? Gdje si ti, lepi? Gdje si ti, mađo? Još malo pa ćeš moći da trčiš po dvorištu. Još malo pa ćeš moći da trčiš po dvorištu. Ajde da nađemo i tog majstora da namesti tu žicu, da pokrpi ove rupe. Sinoć mi je opet bilo, znači, od komšija, kako se zove, kuče u dvorištu i ne mogu, znači, više da se odbranim. Ovde mi je raskopao đubre ovde u ulazu. Tako da, ne znam šta da radim, jedva čekam da se ta žica namesti, da taj pas više ovde ne dolazi. Belog je oterao, belog nema nigde, videla sam ga, znači, ono juče na drvetu, danas ne. Taj pas je pojeo granulice koje sam ostavila belom, beline je bez hrane faktički. Znači, ne znam šta da radim, ali to kuče definitivno, znači, ne sme više da ulazi u moje dvorište i na kraju, ako budem morala, pozvaću opet policiju, jer nemam drugog izbora, ne znam šta da radim, jer mene taj pas teroriše. Znači, puštanje noću psa, to je strašno, znači, da mi ulazi u moje dvorište, da mi pravi haos. Evo, pogledajte, znači, šta je napravio. Pogledajte šta je napravio, pogledajte ovo ovde. To sve treba da skupljam, u stvari neću ja skupljati, zvaću ovu malu od komšija da ona to pokupi, pošto je to njihov pas i nije u redu. Tako da, eto, ljudi, svako ima nekih problema, ali to je tako u životu. Ljubim vas, hvala vam na velikoj podršci i hvala vam što ste uz mene. Pa se vidimo večeras u mom live-u. Pozdrav, vum!